Oho, čekaj da ne od igrice zvuka, nego ova, a do kraja rečem. Mogu da počnem video, i pozdrav svi vodili, dobro da se da epizod snimamo pre update-a za 1 do 2 sata, šalim si došao već update. Ej, sad moram da odigram jedan gangrep da bi dobio big bukse. Tu ću igram sa bebe, ljudi, za malo da izgubim ovaj akaunt, da vam odmah kažem. Zato sam ja budala, rak, zaboravio sam kako se pravi da imamo dva akaunta, ali neću da pričam o tome, samo ću da kažem da sam mogu za malo da izgubim akaunt. I kad ti odu pregledi, ode sve u kurac. Još nešto, možda ću prestanem da snimam naš 70 subscribera i da je specijal stream i možda još jedan video i to je to. Ja mi dojadilo da snimam, da vam kažem odmah. Neki voli da gledaju moji videe, neki voli da mi se smeju da gledaju videe. Tako. Svo troje sam pobio, ajde dođi. Hop. Pa nisam mogao, bili su tamo bombe, zato što, zašto se pitate. Ko nosi, daj vek, ne vode mi pogineš. Pogineš li ti, će pukne, će da se raspadne Jugoslavija. Dobiš, ja ću sve to ostati, troje pobijem. Daj ćeš bre. Daj ćeš. Daj. Nema. Nema. Jeste videli kak se prosilizam? Pa normalno, ja ste player. Nisi mi dao da priđu 3 metra, ej. 3 metra, lol. Evo imamo jedan big box koji će otvorimo na kraju videa. Ja sam igrao ovaj... Kako se zove? Lone Stars. Igrao sam, isprobao sam ga, bio sam prvi. Zoom up, vam kažem, Colt odmah. Nemo razmišljeni, onako Colt će da mi ide na 20. rang i plus sam snima video. Kaki sam pro... Ej, ljudi, ja uvijek u tako vide kad snimam, smislim naslov za video. Če bude naslov, če bude naslov. Ne znam, na primjer... Stigo update, pa ja ću snimam. E, to je dobro naslov. Drrrr, ukrao mi kill, govedo jedno. Bio sam prvi jednom, samo da vam odmah kažem. Ajde vas dva konja se pobite. To ubio sam ga, boli me, jajne, što me ovaj ubio, ja sam onog ubio. Šta ono, gore sa strane vam piše cap, you are, ne, jebo ti, pas mater. You are doing okay. Ne znam, što ne piše lepo pozicije, mesto, ne znam kako, mrzi me da editujem. Nije da me mrzi, nego neću. A, pobegli si. Jednom sam bio i prvi. Pa je rekao sam već, koji mi kurac, pa se ponavljam. Zašto su iskristi ultu, eu? Jebali me, sad me zanima koji sam mesto. Ovo šal je 100% prvo. Ili Riko, ne znam, jedno od njih je... Pazi tu kad mi čeka na koji sam rekao. Ej, ja bi ga. Jebeš ga, idi, ajde, idemo ubijemo još nekoga. Ej, please. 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 Ma jebeš ga, koji smo mesto? Sad će vidimo četvrto mesto. Privatan. Privatan. Ovaj big box će otvorimo na kraju. Evo ga, jedna pohvala. 11.745. Sad će ide... 5 lajka na video i izbacujem live stream.
ne znam kad, u petak live stream, ako bude 5 lajka na ovaj video, ili se neko pita zašto nema distrajka, zašto, ajde sad ću da objasnim, zato što rekli ste, your leader, e, prvi sam, sa dve zvezdice. I dalje sam lider, e. Ba da ćeš bre. Ako mene ubiju, će nakupe zvezdice za 3 godine. Za zimnicu. E, ja. Begaj, bule. Bule. A ne, sam ti ja toliko glup. Možda i ja sam, ali sam i dalje prvi. Wow, ja sam prvi, mogu da se hvalim. Please, da... O, dođi vam, prima. Ljudi, meni je, kad sam, i ja nisam više lider, jebeš ga. Ljudi, meni je, kad sam vidio remodel za El Prima, bio mi je glup, da vam odmah kažem. Bio mi sranje. Ali sad, kad sam ga isprobao, odmah se menja tema, kad sam ga isprobao. Evo je. Please, ako bijem El Primo, mogu da budem opet prvi. To! Šta sam rekao? Sad sam prvi, sad me zanima koliko mi fali da padnem. Malo je glupo što samo ti piše Jure Lider. Što ti ne piše da si prvi? Evo dobro, ja mislio da ću padnem da nisam lider. Dobro, dobro sam prešao sve. Please! Please, dostanem lider do kraja. Please! No! No, drugi sam. 100% sam drugi. Yes, ma jebing. Jebeš ga sad. Dečači, jebeš ga sad. Evo lagana reklama za klan opet. Evo, ako hranični gledaš ovaj video, samo da ti kažem... Zašto sam promenio ono deskripciju, ono, znaš onu deskripciju, ja ne, 100% nije ni došao do ovog dela, ali ako si došao da ti kažem, promenio sam u deskripciju, zato što, kako se zavalo, rekao mi drugi, promeni deskripciju, malo ti glupa ona, u klan, ja sam promenio, zato što mi je dao 10 dinara, i plus, htio da mi igrica ovo, ja meni ovaj akaunt htio da ne stane. A nemoj, bule. Koji sam? You are never more stars. To znači vajde da ste 10 ili ne znam. To znači da ste u velikom minusu. Tu uvijek zna neko da vas sačekat. To kad sam prvi put dočekao, bul me satrao iz 3 udarca. Ne, iz 2. Dobri. To ubi ga, ali ja ću da ukradem kill. To... Malo je glupo što su promenili ovaj skok. A ja razumijem, lep je ovako skin i sve ovo. Znate, ali skok je malo glup. Dođi, hoću se koljem s vama. Ne, s tobom. I ja. Da, ubio sam ga. Ne, nema ti manja ovde. Još sam drugi. Drugi. U stvari, možda sam i još manji. Mesto, ali znam što nisam prvi sa 17 zvezdica. Sa 17 zvezdica možeš da budeš 3 puta prvo mesto. Ovde 100% neko čeka. Ja sam rekao. Pa neće mi 100% spona na isto meta, ako me spona jebeš ga. Doći, sad ću te zakalj. Ne, to. Šta valim, drugi sam ili treći. Drugi, he, dobro. Će bude naslov vida, da ću ti svoju... Hoću kurc. Ako ja nisam vice, a prvi sam u klanu, onda nećeš ni ti.
Ako gledaš ovaj video. Ako se ljudi upali neki zvuk u pozadini, to sam ja gledao neki video i pojabano mi sta statu, tatura. Ta tatura mi pojabano i hoće neka da se samo upali od sebe. Your leader. Prv sam sa dve zvezdice. Kak sam prvo. A pička je ovaj Mortis, jebote, ja sam ga spasio da ne umre od onog. I tako mi se vraća zahvalnica. Gle sad, ja vam kažem, ovako uvijek idite malo proverite žbunje kad se tako negde spunete ovo na mesto. Ajde, koji sam mjesto ja sad? Neće da me ubijete. Stoko! Stoko! Bio sam prvi, a sad sam Your Ned More Stars. E, a ovo je najgore mesto. Ovde vas uvek neko dočeka. E, ovo je taj bull. Aj, jebem ga usta. Daj mi barem da budem peti. Eto. Ne mogu samo da gubim trofeje. Ha, dođi vamo. Jo, ne dmur. Ja ne stari da sam toliko glup ispao nego mi baguje. Ja mislim da još u partiju i mogu jedan brobal da odigram. I to bi bilo to od ovog videa. Evo ga opet ovaj. Pa dođi, dođi, ljubite dada. A što kad ja uzem ili prima ili bula ili šali tada tada da... Tam sam odi da mi jednom ili dva put udariš jedba begaš. Sto posti sam neki osmi. O šesti. Peti. Lo. Evo sad ću da... Ne. Sad će vidite, evo ga običan skin za El Prima, to svako ko ima El Prima zna, ali ja imam ovog El Ruda Prima, ja ne znam koliko sad on košta, kad sam ga ja kupio košta 30 gemova, sad ne znam koliko košta. Onaj kralj El Prima, on košta pre 80, sad ne znam koliko košta, možda isto 80. Pazi ovaj kad ima 100% onaj prvi star power, zaboravio sam kako se zove. Zato što ti svi imaju taj star power. Pa imam ga i ja. A moguće da ima i za brzinu. Ajde pucaj me. Evo da ispucam odmah loptu. Ljudi, budem 100 lajka na video i kupim Legendary Brawlera. Sto pasta za ne znate kolik. Leu. Da ćeš bre. A zamisli da sam ga otkačio i da je uvatio loptu. Pa ja bi se ubio. Zato što sam vidio to jedno mjemani bibi uradilo. Znaš koliko sam se radom od sreće kad. Jer sad sam rekao koliko je glupo. Sve to leu. Koliko traje? Pa da završimo video. Jedna partija se primam. Evo ja zaboravio i da imam Big Bucks. Idemo. Veo. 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 Veo, 3 gema. Veo, ljudi, 3 gema. Sad da vidimo. Da vidimo šap šta ima za 3 gema. Za 3 gema. Ne, za 3 gema, nego za 22 geba. Nema ništa. Nema ništa. I kupio sam ovaj skin za Barley. Zato mora da bude barem 3 like. Ovo je Red Wizard Barley, Barley, Barley. Če radimo Red Wizard Barley protiv običnog Wizard Barley. Ajde, pozdrav da ne jedem mnogo govna. Pet lajka i livestream. Pozdrav, tutrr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 
Pozdrav.